Izvinite, ja kasnim na sopstvenu premijeru filma. Divni ljudi, hvala vam mnogo za razumevanje. Ja ću požuriti, bit ću brza, samo nikako ne smem da kasnim. Čujem vas, gospodine, trudnice i glumice imaju prednost. Dobar dan. Izvolite, šta želite? Ja šta želim? Mladiću, ja samo želim da stignem na vreme na premijeru svog filma u Sava centar. Ja sam glavna uloga. Do sada je već trebalo da hodam po crvenom tepihu okružena novinarima, publikom, mojim gledaocima, kamerom, a ne ovde u apoteci. Želim da mi se vozač nije razboleo i da nikada nisam morala da sedem u ovaj taksi koji nema krivu. Fuj! Taksista je kriv što su moje lokne pale. Imaš neko pitanje za mene? Kako da vam pomognem? Pa čoveče, dajte mi nešto za kosu. Frizerka je žena otvorila salon samo zbog mene i sad čeka čudo iz apoteke. A ja realno zavisim od nje, jer ne mogu ovakva da se pojavim. Ili vi možda, kao muškarac, mislite da mogu? Da, što vi kao muško mislite? Kako vam se ja činim? Da li mi je potrebna asistencija frizerke ili ipak nije? Polako. Šta smo rekli, kakvu vrstu preparata želite? Dajte mi ono što je najbolje za mene. Ja vam verujem, lepi, pa vi ste farmaceut. Šta god da mi vi date, ja ću da uzmem. Samo mi pomozite. Ljubim vas. Ako vam je kosa pala, znači imate masno vlasište. Kako to misliš? Teme? Teme? Naravno da nemam. Nemam ja masno teme. Taman posla. Imam mestimično možda onako, ali nemam. Ne. Znači, suva kosa? Da, suva mi je kosa, savršena je teme. Imate perč? Daleko bilo. Nemam perč, ne. Da li vam opada kosa? Ne opada mi kosa. Opada mi je proleće ili jesen. Inače se sam malo kida, ali ne opada. Kako ti mislite kidice? Pa lepo, ne opada mi nikad cela dlaka, nego se pokida na recimo 30% dužine. Ne opada, ne kida se, baš je onako... Znači, kosa je ipak malo suva. Hajde nemojte me više daviti s tim vašim dijagnozama. Nisu se mi ništa razumeli. Meni je kosa pala, sačekaj! I sad mi treba nešto za palu kosu, je li to okej? Jeste, samo moment. Evo, lepi, pa doći ćeš i ti na red, samo malo strpljenja. Evo, izvolite. Aha, dobro, ovo je za kašalj, tako? To je šampon, pa niste mi tražili ništa za kašalj. Ali ja i kašaljem. Suvo ili prodati? Pa imam malo šlajna. Znači, prodati. Mogu da vam preporučim, imamo sirup, tablete, kapsule... Dajte sirup. Ej, da te pitam nešto. Ej. Reksite, čujem vas. Jel imate nešto za gljivice na noktima od bazena mi je? Gljivice na noktima? Stavite se! I šta sad ja da radim sa ovim šamponom po koji sam došla? Mislim, je li to čudo za frizerku? Da, sa njim perete kosu, od njega će vam biti bolji volumen, gustina, sjaj. Jovana, poskući ovde, zar nije trebalo da otvoriš skup farmaceutom od Linjanu? Kasnim, trebalo je da otvorim skup, nadam se da ću stići ga zatvorim. Možeš misliti, ona kasni! Gospođo, niste platili račun, gospođo! Gospođica! Jovana!